Nisam uzeo lek. Ja vam kažem, pooštrilo se to sa lekovima. Znate kako je sad? Mora da imate i uput od psihijatra i to važi samo 3 meseca, recimo. Mislite kako je meni? Svaki čas idem u apoteku. Nije to lako da vam kažem, tamo se blamiram, njima ljudi gledaju. Strašno. Tako da ne znam šta da radim. Možda ću posjetiti apoteku posle radnog vremena. Da. Ektoplazma, hladnoća. Jesmo tu stali? Ovako. Meni su ozbiljni ljudi rekli, koji pamte vreme bez Tesline struje. Znači, zapamtite, ne govorim o struji jednosmernoj. Ona je bezbedna za duhove. Zašto? Ne znam. Moje laičko objašnjenje je da zato što ova titra i da to titranje, odnosno promena od 50 promena u sekundi njima smeta. Ne znam zašto. Mislim, ja nisam nikakav duholog ili nešto. Duholog? Ovo nije loše. Možda ću postati duholog. Pa da. To nisam bio, mogo bi to da bude. Možda u sledećem ciklusu. Da. Vidim da se slušaocima najzapadnije tačke stanice radio Sorbone, Sorbone, Sirbone, Surbone, Sarbone. Kako se zove radio?